dođi ovamo, polako, dođi ovamo, dođi. Ajde, Bruno, polako. Ajde, ne, Bruno, mogu da to spustiti? Ne, ne možeš ništa, sad spusti nogu, da, neće ništa da se desi. Neki sad će da vidim tebe. Ajde, dođi, tu. Čekaj, dođi s ove strane. Stavimo ruku. Stavim, čekaj, polako, da se ne zbuniš. Stavimo ruku tu ispod. Čekaj, priko, stani polako, molim te, da stane. Moj tako sad nije fore. E, ajmo sad polako, ajde, nema stepeni, ajde, ne stide ništa, ne, pa to neće ti to smetati, to je minut, ništa, strašno, drži tako, ajde polako. Ajde, Aleksandar, polako napred. Evo vi, naočak. Polako.